Akcija prikupljanja sredstava za operaciju Vesne Šubert uveliko traje. Svoj doprinos dali su i učenici i nastavnici škola u Ranocu, Manastirici i Kladorovu prodajom kolača na trgu u Petrovcu. Sav novac od prodaje biće uplaćen na račun namenjen za operaciju njihove direktorke. Danas su oni najmlađi i najiskreniji pokazali svoju humanost na delu. Sa svojim nastavnicima i učiteljima, roditeljima izašli su na gradski trg da prodaju kolače, da bi uplatili sav novac za svoju direktorku Vesnu Šubert. Jedan jako lep gest s njihove strane. Jeste. Organizovao se prvo savet roditelja, onda je veliki odziv bio svih roditelja, dece, nastavnika i učitelja. Danas smo na trgu prodavali kolače koje su mame mesile zajedno sa decom i veliki odziv je bio građana i skupili smo i više nego što smo očekivali. Da li nastavljate sa vašom akcijom prikupljanja novca za Vesnu Šubert? Bićemo tu i sledeće srede zajedno sa decom, najverovatnije, samo što će sad mesiti udruženja kolače, pošto su se najavile iz udruženja Kladorovo i Ranovac da će da one mese kolače i deca će isto učestvovati u prodaji. Deca jedva čekaju da im se direktorka vrati.